Peku se palačinke i na proleće, ne samo zimi, do duše, mart je. Ajde, Gile, si. Bravo. Hajde, ovdje sve drmi. Držiš tako rado. Trudit ću se da mi ovog puta ispadne lepo. Šta radiš to, Gligorije? Pečem palačinke. Njam, njam. Hoću moći malo da probam. Moći ćeš. Tad sve dajem. Kad ga volim. Odlično. A po kom receptu to spremaš, palačinke? To italijanski. Italijanski recept. Ili srpski. Pa koji je, reši se? Srpski. Da, odlično. Ipak srpski. Ipak srpski. Baš mi je drago. O, pa ti to znaš sa svih strana. Ti si profesionalac. Jesam. Tvoj komad. On ne uzeo se. Ja ću se krenem. Dobro. A će pomoći kao Gligoriju da okrene palačinke? Bravo, malo daj se. Drmaj, drmaj, drmaj. Bravo, Gile. Ne samo malčice nožić. Grado, ti ne pečeš, ti samo jedeš, a? Da. Ajde, mahnite, društvo. Ćao. Ćao, ćao. Ajde, vadi.